Smo videli, sedaj če jedemo, ko je na Karadžorđevo brdo. Brdo, da. Na Karadžorđevo brdo. Karadžorđevo. Karadžorđevo. Da. Da. Zabravite, zabravite, ubacite like i še komentari. Sad da se čekate da dođemo tam. Sad ću malo da snimam napore, to, kuća. To mi, nema ništa puno. I zato imam da snimam napore. I tako nema ništa puno, morao bi da snimam cijel put. Mogu li? A mnogo dugo će traje, so... Ajde, idemo. Kad dođemo to da... Znači... Idemo, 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 idemo. Znači, ima da se čekamo malo do to. I? Ne, treba. Kao što sam rekao, ovdje se ne vidi baš da idemo kod. Izbred. I to je to. Sada treba se čekati da dođemo tamo. Ljudi, stigli smo sada. I ćemo sad napolje. I tako smo stigli. Nema ništa mnogo da se snima. Ali, ipak, rekao sam da se snimamo. I sad snimam. I to je moja sada. I onda... Dole ima neku brdu, rekao sam vam. Nemo sam da mu padne telefon dole. To neće biti dobro. Vidite, to za... Tamo se otvara nešto novo. I... Sve to. Ne zaboravite da dođete ovdje. Ne zaboravite da se subscribe-ujte meni, ubacite like i pišite komentar. I moji sestri. Super girl. I ne zaboravite da dođete ovdje. Da. Ne zaboravite. Ima dole i stepnice da ideš dole, ali... Nema ništa mnogo. Tako da ima mnogo stolice i oko... Pše! Ne znam šta. Restoran. Restorane? Samo da pročitam, mogu i ću se vratiti. Ljudi, ovdje smo našli restoran Beslač, ali više nije nego Panorama. Nego to je to. Naručili smo mi pomfrit i sad ga čekamo. Kad se ciglikamo? Ne zaboravite se subscribe-ujte, zato što se ne sjećam da sam rekao. Bacite like. Ja sam bi se rekao da. To je to. Sada čekamo pomfrit. Nema nešto mnogo se radi, tamo je mnogo kola. I sada čekamo da nam stignu pomfrit. Stigne. To su moje sestre naučile. Naručila, ne naučila. Ok, došlo je i sada će da jedemo, dajte. Ok, to je to za ovaj video, čao!